Nenade, povratak u Superligu Srbije posle nekoliko mjeseci, zašto baš Spartak? Pa dobro, znate kako, imao sam, od kada se vratio, sam prvi put je sad bilo za 12 godina koji se bavim trenerskim poslom, da sam napravio pauzu skoro 2 mjeseca. Mogu sam ovo da počnem da radim, ali prijela mi ta pauza, malo se odmorim. Imao sam dve ponude iz Superlige, ali ti neki klubi koji su me tražili, prosto moje ambicije njihove se nisu poklopile. Jer jednostavno Spartak je klub koji me tražio da sam se dogovorio za 5 minuta, Spartak je klub sa velikom tradicijom. Spartak je klub koji želi da bude u play-offu i Spartak je klub s kojim ja smatram da može to sve, da možemo to sve napraviti. Naravno, neće biti lako, tek sam došao, bit će dosta posla, ali verujem u svoje igrače i verujem da ćemo moći da izborimo to što klub očekuje mene, to je play-off. Odradio si prvi trening sa ekipom, šta si rekao igračima u slačionici? Pa ništa, rekao sam momci, rekao sam prvo što sam zamerio i ono što sam pogledao, dosta utakmica. To je da su olako primili golove i da im pada koncentracija između 60. i 90. minuta, da su u posljednje dvije utakmice primili 5 golova, znači to mora da se popravi, mora da budu bliže igraču, mora da budu agresivniji na terenu i mora da veruju u sebe da mogu da pobjede svakog, jer kad veruješ da može da pobjede svakog, ti će pobediti, da nema straha u ovoj ligi. Liga je stvarno izjednačena, nikad možda kvalitetnija, da svako može da pobedi, što govori i pokazuje, i mislim da je Partizan sad ima taj niz od 13 utakmica, što pokazuje i po Zvezdi, a i po Partizanu. I ja volim što je taka Liga, da može i Zvezda i Partizan da izgube utakmicu, onda znate da smo na pravom putu i da Liga naša napreduje. Da li je iznenađenje, pomenuo si Crvenu Zvezdu i Partizan i niz Partizana, da li je za tebe iznenađenje što je Partizan trenutno 6 bodova ispred Crvene Zvezde, s obzirom na ulaganja? Pa dobro, sigurno da jeste. Ovo je najskuplji tim Crvene Zvezde. Imaju su jako skupi igrači, imaju skup stručni štab i sigurno to su sve dobri kvalitetni igrači, ali oni kad dođu da igraju u Srbiji moraju da shvate da je Crvena Zvezda jedan veliki klub, da oni su, ja verujem da većina njih, 70% ne bi došlo da Zvezda nije bila učesnik nijednog Lige šampiona, oni došli zbog Lige šampiona, ne zbog Zvezde i još imaju dobri ugovori, naravno da se njih mnogo očekuje, mnogo traži. Za mene iznenađenje jeste, ja sam mislio iskreno da budem, da će Crvena Zvezda se prošeta ligom i da će uzeti koji vodi više u Ligi šampiona. Ja im to želim stvarno od srca, ali Partizan jeste iznenađenje. Partizan ima 13 pobjeda za redom. Čestite im na tome i jednostavno imaš puno sigra. Onaj ne bude prvak, onaj ko to bude zaslužio, ali ne bude prvak ko zasluži i da Spartak ja uđem u play-off. Znači play-off je primaran cilj. Da li Spartak ima i snage i kvalitet za Evropu? Pa znate šta, Evropa je u ovom trenutku možda daleko, neću da pričam o Evropi, ja bi u ovom trenutku samo pričao o play-offu i mislim da će to biti veliki uspeh jer imamo ispred nas, s kim ćemo se boriti za to, to je Kragujevac koji jako, jako ima sjajan tim, pobeđuju, stvarno imaju dobre igrače i jednostavno imate Mladost iz Lučana koji ima sad 21 bod, koji ima iskusan tim, imate tu Voždovca, tako da kažem, bit će teško, ali jednostavno zato sam i došao ovde, zato su mi doveli da probamo da ostvarimo ono što se očekuje, to je taj play-off. Ja verujem da možemo, sigurno samo i sa 6 utakmica imamo 4 gostovanja, da će biti jako teško i 2 kod kuće protiv Radnika i Crvene Zvezde i 4 gostovanja na strani. Tako da kažem, treba bi sad da probamo što više bodova, da uzmemo tih 6, pa onda ja sa ekipom lepo prođem pripreme, da odigram do 6,5 nedelja, da odigramo 7-8 utakmica u pripremom periodu, dovedemo 2-3 igrača i onda mislim da ćemo biti na pravom putu. A i ovako verujem da ćemo uspeti. Pre 10 godina ostvario si prvu pobjedu protiv Crvene Zvezde na jesen 2013. Da li si možda zamišljao da ćeš posle 10 godina biti na ovom mjestu, a evo sad imaćeš priliku da ugostiš Crvene Zvezde? Pa da, tad smo igrali, tad sam bio trener Voždovca, pobedili smo Crvenu Zvezdu sa 1:0, pobedili smo Zvezdu na Marakani 3:1 i 2 puta sam odigrao nerešno. 2-3 puta sam bio blizu pobede da ih isto da oduzem bodove, ali neki put je Zvezda davala gol 100 minuta, ali naravno ja to ne zameram pa se nisam puno bunio. Zato što je Zvezda bila u pitanju. Tako da, bit će mi drago da igram protiv Crvene Zvezde. Crvena Zvezda je, kažem, ja sam tu ponikao, bio kapitan Zvezde, prošao sve mlađe selekcije. I mlađe selekcije je bio kapitan, osvojio 4 trofeja, bio je trener Crvene Zvezde. Ja tu Zvezdi uvek želim sve najbolje. Kako se zove, ugostit ćemo ih ovde. Ja ću sigurno opet dati svoj maksimum. Da probamo da zabeležimo dobar rezultat. Zvezda je, naravno, kvalitetnija dosta. To ne treba trošiti reči, ali znate kako. Kad imate dan, a oni nemaju, onda možemo da ih iznenadimo, možda i da pobedimo. Da li je Superliga više potrebna Nenad Latović ili Nenad Latović više potrebna Superliga? Pa vidim da su me suželi. Vidim da su me suželi. Pa potrebni smo i oni meni i ja njima, iskreno. Neobično je bez vas. Pa dobro, ja dugo radim ovdje. Mislim, ja sad nisam, da kažete, sad star trener, imam 45 godina. Ja mogu ovaj posao raditi još 20 godina. Ili minimum 15 do 20. I jednostavno, ja mogu da radim u Srbiji. Ja nisam, ja sam sad kažem, imao sam, bio sam u Arabi, bio sam u Ukrajini, gde je bilo stvarno jako teško. I imao sam sad ponudu za Kipar, zvaničnu ponudu sam dobio, ali da kažemo, plata je ta,
tipa, tamo isto neka kriza, nema dovoljno, nije to neka velika plata, nije bitno sad koliko je novaca, nije. Za nešto zašto bi otišao, ne zbog novca, nego jednostavno ako te ne plati inostranstvo, onda bilo šta, posle, ne znam, danas treći jednog igrača koji sam njim bio u Arabiji, gde su tele mi nudio novi ugovor na 2 godine, ali da igra sin od tog čoveka koji vodi taj klub, tog princa, ja nisam te da stavim i tu sam bio, zbog toga sam ja bio tamo 90 utakmica, a među prvo 4 kola sam bio jedan, među 3 najbolje trenera u ligi. Ja sam se Hilom, na primjer, tamo odigrao nerešeno, 0-0 na njihovom stadionu, gde sad igra Mitrović da igra. To je bila senzacija, ali jednostavno, i zato kažem, kad te plate, onda ti možda posliješ svoju sve na strašku. Kad te ne plate, ne pitar se ništa i za tu platu koju su meni dana ekipa, onda te mogu smeniti od sutra. I zbog toga mi dobro je bio klub, ne sad ga ne imenu. I poslije su mi zvanišu ponudu na meni, mogu sam ovdje da potpišam od jedna ekipa, ali sam odustao. Došao sam ovdje, ja kažem, ja nemam ništa pred toga da radim u Srbiji, ja mu cijel život sve da radim u Srbiji, ja najviše onda radim u Srbiji, jer ja sam Srbin i ovdje se osjećam lepo, tu sa svojom porodicom, uživam. Tiče se utisak da možete sve klubove da promijenite sem tog jednog. Pa dobro, to da, naravno. Partizan, ja, slušajte, ljudi, znate kako, ljudi misle ja nešto mrzim Partizan, ja prvo nisam naučen da mrzim i mrziti neko to je jako ružna stvar. Ja mogu da ne navijam za Partizan i ne mogu navijati narod kad se ponikao u Crvenoj zvezdi, ali ja Partizanu uvijek želim sve najbolje, što da bih pobjeda njihovo 13 pobjeda u nizu, mi nema veze i to je dobro i zbog srpskog futbola, da se oni mešaju malo, da bi bilo interesantnije prvenstvo, jer Crvena zvezda je uzimala, rešavala prvenstvo po 15 kola pre kraja, onda ništa nije bilo interesantno, ovako će ova sezona biti interesantnija. Što tiče Partizana, to je tako, nema ti para, sad radim, to je tako, taj klub nikad ne mogu da treniram, ne zato što ga mrzim, ja ne mrzim nikog, zato što sam ponikao da sam ponikao, a Partizanu uvijek želim se najbolje. Svaki put kad gostuješ sa svojom ekipom u Humskoj, gledamo neke nemile scene vređanja sa tribina i to nije samo u Humskoj, nego u mnogim dijelovima Srbije na stadionu. Stiče se utisak da si ti osoba u sportu koja je ubedljivo najviše vređena, računajući sve ostale sportove. Kako se uopšte, rekao si imaš 45 godina, kako se nosiš s tim? Pa dobro, jedan prvi na početku je bilo čudno. Sad mi je to nekako normalno, ali onda kad se takve stvari dešavaju, naravno mi je krivo. Mislim da to nisam zaslužio. Nije normalno kad se porodica vređa, mislim i... Pa dobro, nije. Mene kad vređaju, meni to nije toliko strašno. Ja sam to navikao, ajde, i platili su kartu. Meni ne boli to što oni meni pričaju. Mene boli kad mi vređaju čerku, nazivaju svakim pogledim, reče moju bivšu suprugu, majku, deca. To mi je stvarno bude krivo. Ja smatram da to nisam zaslužio, ni od koga, jer ja nikog ne vređam, nikog ne mrzim. Ja ne znam da mrzim. Ti ružno je mrzeti, ja mogu da te ne simpatišem, da dođem, platim kartu, tako neko takav ponižavanje, pa smo mi svi isti narod. Ali dobro, jednostavno nosim se s tim, ne znam zašto je to tako, ali očigledno da vredite. Jer ja sam svjestan da moj temperament je takav kakav jeste, ali ja tako isto vodim sad Utrinić, vodim za Spartak, tako se da sad radim, ne znam, u bilo kom klubu ja dajem sebe 100%. Ja želim da pobedim, jednostavno, ja vodim tu utakmicu, učestvujem u utakmici, prenosim energiju na igrače, podsjećam igrača da treba da radim na utakmici, jer to nažalost ove vreme je sada, gde on jednostavno timu kažem već zaboravi kad dođe na teren. I onda, prosto sam takav i svjestan sam da to neke ljude iritira, ali ja mislim to više, ne znam sad to, ajmo da dođemo da vređemo Nenada Lalatovića ili kako oni zovu Lalata, kad igra protiv Partizana, 3 dana do Lalata, 2 dana, jedan, svi na stadionu, još besplatno ulaz. Ja da rokajte, onda ni dođu. Na kraju Lalatović ispadne crna ovca, braniš se. Da, pa uvek ja ispadim. Braniš se. Da, i onda ja sam kriv. Ja kažem ljudi. Tako je u očima javnosti. Pa jeste, i uvek oni mene, znate kako, oni šta god da ja napravim, oni samo gledaju mene. Pa ja kažem ljudi, stavite mi više na miru. Pričajte pre mojim rezultatima, pustite da sam radio ovo, da sam rekao ovo. I onda ja kad sebe branim, pa normalno, zamislite, evo ja sam doživio to na konferenciji za štampu. Uđe čovjek kaže, jebem ti ćerku. Kaže meni, kažem koje čovjek? Pa kažu oni meni, to je kao lice kluba. Koje lice kluba? Znam, a da je to bilo kom drugom rekao, na konferenciji, to je bila senzacija, to bi haos bio. Ali pošto je meni rečeno, ja sam odreagao na njega, ja sam kažnjen, zbog toga, kažem ljudi, pa zašto bi ja tu bio kažnjen? To nema nigde na svetu da neko uđe, ceo se to vera i tako nešto kaže. I onda kad na kraju ustaneš, on pobegne. Pa on je toliko hrabar, ostavi, pa nema veze, potućemo se. Nije pravda, izudaraj ti mene, ali ja ću dostojanstvo da dobijem bati od tebe, ali mi moju ćerku nećeš vređati meni u oči, da se zoveš kako god hoćeš. I onda na kraju ja sam kriv, ja sam opet ovakav, ja sam onakav. Mislim, ne znam zašto je to tako, stvarno, ja prvo, ono mogu da kažem sebe, nikad niko nisam prvi uvredio, nema kome nisam pomogao. Mene prvo niko ne poznaje, sam niko. Mene dođe vređa neko i onda mi dođe, ja ga pitam, dobro, ti mene poznaješ? Kaže, ne. Pa si popio piće nekada sam, pa nisam. Pa si me ti vidio uživo nekada, pa nisam. Pa što imaš ti tako mišljenje? Pa ti me, dečko, ne poznaješ.
hint, trebaš da napriš jedno mišljenje o meni, da se upoznam, da popijemo piće, da prošetamo, da idemo u bioskop, pa onda ćeš vidjeti kako se ja čujem. Dosta, par puta mi se desilo da mi dođe i kaže, koji me poznam, e, mogu ti se izvinem, ja kažem, zašto, ne znam, ništa mi nisi uradio. Pa kaže, mislim, krivo mi je, pričao sam jako loše o tebi, mislio sam se skroz druga, sad kad se te upoznam, promijenio sam mišljenje. Kažem, ne zanima što si pričao, ti hvala. Mislim, dosta ljudi stekne neku, ne znam, eto to tako po tim navijači, grupe ili tako, to ime. To ja ne poznaju. Onda kad me upoznaju, onda skroz da je promijen neko mišljenje, ali ja stvarno moram da kažem i to, da ja nikad nisam problem, jedan, na primjer, privatno. Šta više, ti navijači Partizana koji dođu na tu utakmicu, oni me najviše vređaju, ali uvek u gradu su prema meni prekorektni, kako me vide, jave se, hoće se slikaju, znaš, ne kaže jebi ga, kaže, sad izvinjavam se, kaže, mi, da si Partizano, mi bi to obožavali, kaže, ovako, kaže, nisi, kaže, kad dođe ta utakmica, mi možda jesmo taki, ali, kaže, ovako, privatno. I to mi je drago, da ja stvarno nikad nisam jedan navijačem u životu, nisam imao problem, prvo ja nisam jedna konfliktna ličnost, ja kad negdje izađem, ja gledam svoj sto, svoje društvo, mene zanima niko drugi, ja nikad nikog ne ogovaram, ne zanima ko šta radi. Ja bukvalno gledam sebe, svoju porodicu, trudim se i radim za sebe i svoju porodicu. I prosto, kad mogu da pomognem, pomognem, ne odmažem i ne ogovaram nikoga, ne zanima me niko da ogovaram. To su loši ljudi. Šta me ne briga, šta ti radiš, šta me ne briga da ja one komentare, one budale. One. Zamisli, ja kažem ovako, pa zamisli tog čovjeka koji daje komentar i sad vređa Nenada Lazovića. Čovječ, idi, gledaj, prehrani svoju porodicu, pusti Nenada Lazovića, kako se baviš glupostima. Možeš da objasniš kako to se završio u Ukrajini, pogotovo u trenutku kada je tamo rat i koliko ti je generalno bilo teško raditi u tim ljudima, pa odnosno porodici? Jako, pa ne, kakav to... je život bio u tim? Pa ja sam, znate kako, ja sam, sad tek je taj početni moj kapital koji sam ja stekao, zahvaljujući što sam igrao u Ukrajini u Šahtiru. Mene je pozvao Srna, s njim sam igrao u Šahtiru, bio sa Arjenom Tokmetom i mi smo pozvali da preuzmem Zorin. Ja sam prihvatio, znao sam da je težak trenutak, nisam se tu nije uplašao. Bila mi je želja, mislim, ja volim. Mislim, volim da radim u Srbiji, ali eto, baš zato što sam tamo nekad živeo i radio, otišao sam, nisam bio uplašen, naravno. Utakmica, na primjer, traje po 5 sati. Svaku utakmicu ja sam vodio prvo povreme 1-0. Svaku. Neki koji nisam pobedio, onda dođe, bude one sirene, onda uđemo u stačionicu, popit iznenio, pa 20 popit sirene, pa uđemo u stačionicu, uzmemo traje po 4-5 sati. Onda, kako se zove, svako putovanje van Ukrajine u Evropi po 20 sati predeš autobus. Na granici to je samo haos. Onda ideš ruke bez ruku, bez nogu. Onda tamo gdje sam ja živeo, nije sad neki smeštaj, tu smo svi živi na toj bazi. Hrana je bila užasna. Verujte mi, da sam jedno, barem 10 puta povratio to. Dođem i ne mogu da, mislim, to ti imaš da jedeš. Ne mogu ja sad ne da kupim, ja bih kupio, ali sirene su, ne možeš da odeš do grada. Onda to pojedem, onda dođem u sobu, ležim tamo, ispovraćam se. Onda slušam one sirene, onda ljudi idu do skloništa, ja neću da izdadim, ja rekao, ne mogu sad. Jedno sam teo da siđem, kad sidem tamo 200 ljudi, ma, rekao, idem u sobu, pa šta bude, nek bude, kad sam joj došao ovde. Onda čujete kako nešto šušti po nebu, vi sad ne znate. Ja znam gde ćeš to da završi, ali uđeš u sobu, zabučam one zavese, legne vi i to je to. Ali kažem, nije bilo lako, ali eto, ja sam neko ko vodi da radi, opet kažem, ne bojim se izazova, otišao sam, vratio sam se odatle, stvarno nisam mogao više da izdržim. Bilo mi je teško, Zorija, i sad vidim da je ozbiljni problem, da su negdje poslednji, preposlednji. Sad nije to sam da pravite neke libije, ja sad kad nekom pričao bih rekao tražedije. Bilo je 13 igrača, ratno stanje, nije mogao se napraviti to što sam ja očekivao sam bolji tim, kvalitetniji tim. Kad sam ideo tu ne mogu napraviti. Garancija će biti dobro. Pa obećao, neće niko doći. I onda kad sam ja vidio, ne, što mi kaže moj tata, sine, molim te, vrat se, em nemaš tim, em ne možeš da već igrač, em živiš gde živiš, em jedeš šta jedeš, em sirene sviraju, em utakmica traje po 5 sati, onda sam ja vratio, onda ljudi tako dočekaju, onda kao, evo ga, vratio se, pa nije, ljudi, idite vi tamo, pa vi bar pokušajte da uradite što sam ja uradio. Sam ste rekli, prvi kapital u Ukrajini, igrač Šahtora, trener Zorija, poznato je da je volite Rusiju. Kako sad tu na granici sukoba? Pa znate kako, nije bilo sve jedno sve kad sam otišao tamo. Ja sam tamo bio najviše pitan. Sad. Srbin ste, zvanite, proruski ste, orijentisani. Ali, ja kažem, ja ne ni protiv Rusa, ni protiv Kirinsa, ništa. Ja sam tamo stvarno živeo i ja volim taj narod, jer dešavalo što se dešavalo. Morao sam da balansiram. Sad, znate, ja ne znam kad te pitaju za koga si, pa šta kažem, za koga sam. Živiš u Ukrajini, dođu tamo gledaš ljudi bez ruku, bez nogu, vojske tamo, za koga si? Tu sam, za vas sam, uz vas sam, sa vama sam, tu sam igrao, nisam nikad u životu igrao u Rusiji. Poštujem je, naravno, Rusija je velika zemlja i sve ostalo, ali sad,
kad moram da biram između toga i toga, ovde sam došao opet da radim, dali mi prvi novac, daj mi drugi novac, ne mogu da kažem sad da sam protiv njih. I nisam ja protiv nikog. Ja bih ovo stara završi, ja živi u Rusiji, želim se najbolje, i Ukrajini se najbolje. To su dva naroda, neka su živi u SSSR-u, pričaju istim jezikom i sad se ubije. Znači, to je stvarno katastrofa tamo što čega se sve nagrao, stvarno nije, nako, nije to sad iz neku priču, stvarno je bilo groznih situacija. I onda nije mi bilo lako, verujte mi, svaki dan sam bio pitan, znači, moraš da kažeš, tamo si, to je tako. Za razliku od Ukrajine, u Saudijskoj Arabiji, da kažem, nije niko zvanično bi trebalo da bude. Pa, Saudijska... Kako ste požalili što ste otišli u Arabiju? Pa nisam požalio, prosto, eto, pet mjeseci ja u Arabiji, moj neki, ja ti kažem, mi kažemo dejte, da pojedem uveče sladla i da prošetam. To je bilo sve. Kako se zove, ne možeš da izađeš, ne možeš ništa, isto smo živjeli u jednom hotelu, isto hrana je onako malo teža. Ogromne su vrućine, ali meni to, mislim, ja mogu da sad izađem iz sobe, da imam smešta i da treniram. Ja se brzo priviknem, ja sam tako tamo živeo, bukvalno sam provodio vreme non stop u sobi i na treningu. I uveče prošetam malo oko hotela i tako sam živeo 5 mjeseci. Zažalio jesam što sam bio tvrdoglav, što sam trebao shvatiti da je to tamo tako, i ako mi kažu, dođe čovjek i kaže dajem ti ugovor, meni zove menadžer, 2 godine dobiješ najem dugo, poveći ti, prihvati. A da mene to boli, ja kažem, dobro, što mi niste rekli? Kako sada prihvatite, vi ste mene slagali, vi ste meni trebali da kažete, prema sam došao, ne rade, ima uslov jedan, on mora da igra. Ja kažem, dobro, igrat će, i onda će da igra. A nek posle 5 kola vi kažete mi da mora da igra, jer zbog toga nisam teo. Meni kad kažete na vreme, ja ću sve prihvatiti. I ako ja prihvatim, to će tako biti, makar bilo na moju štetu. Krivo mi je, trebao se bude pametnije, da me baš briga, ali eto. To sam ja, opet imao sam tog igrača koji to je poslije 5 puta bolje. I sad kako ja da kažem njemu ti ne igraš što on igra. Ali da su mi rekli na vreme, Nenad je imao sina toga, možeš dobiti ugar samo ako on bude igra, ali prihvataš. Prihvataš. I onda igra sina. Znam, i onda to je, nije mi ništa novo, ja sam, znam kad sam došao da sam to prihvatio. Ali ovako mi dođeš poslije mjesec dana i kažeš me to danas tako mora, da, ja kažem ne mora. Ja onda to ne mogu da uredim, to jače od mene. Povratak iz Arabije i Radnički Kragujevac, pretpostavljam da su mnogi rekli da... Da. Da ne idem tamo, da ovo bila nemoguća misija spasti Rančić Kragujevac. Da, prežaljen, da. I eto, prosto, imao sam veliku želju, volju, dobar tim. Imali smo 6 utakmica bez poraza, 6 pobjeda. Prosto niko nije mogao da veruje, da napravili smo dobru atmosferu. Igrači su prihvatili vrlo brzo ono što tražimo od njih. I uspeli smo da napravimo dobar rezultat i Radnički je tada ostao u ligi. I evo sad pravi ovakve rezultate kada ih pravi, ja im želim se najbolje. Posle Radničkog činilo se ćete možda preuzeti, ajde da kažem, neki jači klub u Srbiji, ali bio iskorak, odnosno odlazak u Banja Lučki Borac. Pa znate kako? Otkud vaš Borac? Pa Borac je jedan veliki klub, sa ogroman klub u Republici Srpskoj. Tražili su me, ne bi došao u Borac, samo da znate, da sam znao da Borac ne igra u Banja Luci, da Borac igra u Novom Gradu, da Borac ne trenira u Banja Luci, ja sam došao tamo, ja sam trenirao igru, ja sam došao da bi igrao u Republici Srpskoj, 50.000 ljudi, znam da sam ja došao prvu utakmicu, bilo bi 10.000 ljudi. Ja došao, udezim neki novi grad, mislim, nema reflektora, vruće, 5 popodne, tvrd teren. Onda treniramo van Banja Luke, jednostavno da su mi oma rekli, ne, ne dolaziš, ali nemaš stadion, nećeš igrati u Banja Luci. Onda ne bi prihvatio, ja bi možda prihvatio to posle 6 mjeseci. Jer moja želja je bila da radim u Republici Srpskoj i da vodim Banja Luci na njihovom stadionu, a ne u Novom Gradu. I onda ja sam već oma teo da odem, čim sam vidio, kad sam shvatio neću biti tu, i onda sam 2-3 puta dao, nisu mi dali, da, i na kraju smo se dogovorili. Ja kad sam odlazio da sam tu utakmicu pobedio, bio bi prvi na tabeli. I ne, izvinjam se, drugi. Ili prvi, slagađu. Prvi bili, pošto Zrinski nije igrao. Mi smo tu utakmicu izgubili. Ja sam pogledao Novi Grad. Ne igram, ne, samo živim u Banja Luci. Ja sam došao zato što ta publika njihova je posebna, sjajna. Pritom u bratskim odnosima sa Vojvodinom. Da, i onda, prosto, i onda sam otišao, kako se zove. Ali ko zna, može se opet navratiti. I uopšte kažem, u toj ligi ja bih volio opet da radim. To je jedna liga koja je izjednačena. Ima tamo i drugi klub, imate Želju, imate Sarajevo, imate klub, imate Velež, imate Velež, imate Zrinski, imate opet Borac, to sve klubi gde bi ja sutra odmah radio. Ja uopšte nemam problem sa tim. Znači Želju Sarajevo može? Da, Želju može. Želja Sarajevo može. Ma može, mislim ja sad ja nisam tamo rođen, svaki klub koji mene želi, koji će me cijeniti i poštovati, ja bih prihvatio da radim. Želja i Sarajevo, to su 2 velika kluba, ali Želja. Poraz na startu kvalifikacija od Farskih ostrva, kluba iz Farskih ostrva, koliko vam je to teško? Pa jako, zato mi bilo krivo što nismo igrali u Banja Luci. Da smo igrali u Banja Luci 5 bi, da, mi smo pobedili u Novom Gradu 2-0, onda odlazimo tamo, igramo
primiš gol, sad kad neko kaže 45. minut, slobodan udarac sa 6. pogleda 10 i dva penala. Crveni karton, imaš, stali smo toliko šansi, neće lopte gol i onda na penale smo ispali. Jako mi je palo teško, jako. Jako mi je palo teško, jer, a da sam, opet kažem, da sam igrao u Banja Luci, mi prošli igru. Bili ste na žestokom udaru javnosti. Da, jesam. Kako je to teško odupreti se? Pa jese, znate kako, to sad niko ne može sati, ali uvek, ja znam uvek, gde god da sam, da ću uvek ja biti kriv. I uvek, jesam kriv, ja sam trener, kriv sam, žao mi je, jako bilo, jako mi teško palo, ali prosto, eto, znate šta, nije ni trener uvek kriv, nisam dva penala, lopta je vamo, ti se guraš s igračama, nisam rekao se gura. I to dva iskusne igrače, Dajić i Lasić. I na kraju poslije dobijemo crveni karton. I onda se desilo što se desilo, ali dobro, to je fudbal. Jako mi je bilo žao zbog navijača, zbog svega. Ali kažem, još veća žal mi je što nisam igrao u Banja Luci i vodio utakmice na njihovom stadionu. Posle toga sledi povratak kod Niša, ali on će nekako ostati upamćen po tome što ste prvi put promijenili saradnik, odnosno ostali ste bez Dragana Šarca. To ste tu emotivno s vaše strane. Pa znate kako? Sve to izdešavalo, vaš odlazak posle Niša i imenovanje Šarca. Da, pa mislim, ja Šarcu sad prošla me, želim mu sve najbolje, jer meni se, ja sada primijem 10 ljudi koji me svaki dan zove ovdje da rade sad. Ja sam želeo da se moji saradnici, meni saradnik je trebao zašto? Šarac mi je trebao samo za nizu utakmice. I on je to radio dobro. Pa tregu, ništa meni Šarac nije donosio ili sad, ne može on sad tebi svoj saradnik da on, ti odlučuješ, ti ja odlučujem treninga. Sad, ja sam stvarno puno svojih saradnika i onda sam trebao da se prada novac, Dragan Šarac, Vidak Bratić, Jovanić i Vješac i Nenad Lalatić. Sad kad dođe ovaj gazdak, žalobre, to su četiri tvoje saradnika, sad moraju oni sve raditi na terenu. I onda ljudi misle, znaš, oni to može da prestaje, ma ja ovo, ja ovo. Danas ja za sve pitan da je slučaj u svakom treningu, da ja Ja vodim kondiciju, ja pričam o taktici i sve se to radi onako što ja hoću. Može da on želi da prestaje kako on to. Nažalost, ja sam stvarno njega mnogo voleo i ja sam svoj prvi otkaz dao na poslu zbog Dragana Šarca, kad sam već pitao njemu, on je dobio otkaz i plako. Ja sam drugar takav bio da sam ja dao otkaz zbog njega i rekao, i nisam imao klub i posle toga me tražio Kruševac. Pa sam došao u Zvezdu. Ali ja sam tom čoveku i zaposlili smo mu suprugu i dobila posao od moje porodice. I mi smo moje porodice go pisali u prolicencu. I jedan zgodan je radio sa mnom. Ja sam mu samo rekao, Šaki, ajmo zajedno, došli smo zajedno, idemo zajedno. I ja ću te pohvaliti i reći, Dragan Šarac je strijan trener i uzmi klub. Posle svega što smo prošli, bratski idemo zajedno. On je rekao, ne, ja ću do se. Šaki, nemoj moliti to da meni duraš povred, mnogo me boli to, znaš, ne mogu da verujem što mi radi, znaš, ne trebaš ti, idi, ja ću te ishvaliti na sva usta, ali ne mogu da emotivno, ne mogu emotivno, to je jako palo teško što me tu izdo, nisam mogu to da oprostim, jer ja to ne bi nikad njemu radio. I onda, dobro, Šaki, mene sad to prošlo, voleo sam ga jako, radili smo 11 godina zajedno. Ne čujete se, prepostavljate? Ne, on je za mene mrtav. Mrtav, ja sam mu rekao, ti si dan za mene mrtav, nemoj više nikad moj broj telefona si okrenuo, ja to nisam zaslužio od tebe. Sad da mu treba pomoć, ja bih mu opet pomogao. Ja sam takav. Ja ovako ne želim se čuditi s njima, ali sad da mi neko kaže Dragan Šarac treba pomoć, uradi to za njega, ja bih uradio, ali ne bih teo da ga vidim. Ali bih mu pomogao, pomogao bih mu sigurno. Ja sam to, držalo me malo, prošlo me. Ja sam takav tip, ja bih sad opet njemu pomogao i želim mu stvarno sve najbolje, da nađe klub, da bude dobar trener, smatram da može, smatram da je pogrešio i zato je napravio taj niz od 11-9 poraz. Nije mogo, i smenili su ga zadnji kol i ostavili ih. I to će ga možda dugo koštati u njegovoj trenerskoj karijeri, ali ja mu želim... Trenutno nema klub. Pa nema, ali ja mu želim, ne, želim mu stvarno da nađe i znam, ima čak i porodicu se. Želim mu sve najbolje, bili smo kao braća. Negde u srcu me povredio, ali i dalje ga ja na neki način volim. Ali to mu neću zaboraviti, ali ga pošto, mislim, ono, pomogao bi mu opet. Sigurno bi mu pomogao, sad kad bi mi neko rekao, ne, da ja mogu sad utječiti. Oni kažu, ako ti kažeš to, ja bih rekao, da, ali neću da ga vidim, ali pomogao bi mu sigurno. Kakva je situacija sa Vidakom Bratićem, on je dugo godina bio, ali čini mi se da su prijateljski. Da, pa ne, pa to je tako i trebao i Šarac. Ja sam njih molio sve, ja sam ih bio taj, koji ih je terao da rade sami. Probajte, idite, vidite, ljudski je, imate te licence, ljudski je da radite sami, mislim, prirodno je. Ali nemojte, ne, bez tebe, ne, ti si ovo, mi su s tebe, i na kraju, čim dobiješ tu pro licencu, odeš. A ja te molim da ideš. To je nekako prirodno, ja njima kažem, probajte li, okušajte se, radimo toliko, to je, ja ću biti srećan ako pravite, ali da odemo, da se rastanemo u jednim lepim odnosima. Ja sam rekao, idite, probajte, pa ako ne daj Bože, nemate rezultat, uvek su vam vrata moje otvore, uvek sad možda radite. Sa braćom ostao u prijateljskim odnosima, Novi Sad, i on sam umučito u Novom Sadu, ali dobro, Liđa je, ja ga doživljam kao član svoje porodice, želim mu sve najbolje. Ja sam rekao, opet vam kažem, moji saradnici su bili moji drugari.
Ja sam zvao njih sve prvo kao prijatelj. Šares je bio prvi posao sam, Bratiću, drugi posao sam. Nisu oni meni mogli da pomogu nikada kad su došli. Ja sam njima pomogao. I bio sam sa mnom su bili i onda kad su dobili proces, kažem, vidite, probajte vi da sad šefujete. Ja nisam uzimao saradnike, što mi jednom rekao Dragan Džajić u Crnoj zvezdi, ne, da trener si Zvezde. Uzeo si saradnike, Šarce je braća. Kaže, neiskusni, treba ti Zvezdi, čak možda i bolji od tebe, koji više znaju. I ja sam se to slagao s njim, ali su mi imao i prijatelj. I ja sam se vodio tim prijateljstvom, oni sada rade, ja im želim sad braću, pogotovo ja sam braća vidim. I bio smo i prekina, smo bili zajedno. Sad imate neke utakmice, on ima neke sad možda malo neki loši niz, ali kako se zove, samo je bitno utakmica koja igra u petak, evo ja mu javno ako želim da pobedi. I ono što želim sebi, želim Bratiću i ja ga doživljam kao člana svoje porodice i to je to. Imam i Jovanića koji je trener Gomana. Jovanić bi danas bio sa mnom ovdje, nego Jovanić ima problem, ima nešto problem u porodici i on ne može da radi do decembra. Inače, sad Vidak Bratić da me okrene, kaže, šefe, mogu da radi s tom, uvijek može. Jovanić uvijek može. To su ljudi kojima su uvijek moja vrata otvorena, koji Jovanić zbog svojih prijatelji problema, Bratić to žele da proba sam i treba da proba sam. Ako Bratić napravi dobro, nek nastavi, ako ne, ne Bože, ne napravi, uvijek može se vratiti. Dotakao bi se malo i Čukaričkog vašeg bivšeg kluba. Trenutno igraju toplo, hladno, ali ne smijemo zaboraviti da igraju na tri fronta prvi put grupna faza. Da li ste gledali utakmice? Poznato je da je Vladimir Matijašić vaš prijatelj. Jeste. Radi sjajan posao u srpskom fudbalu. Da, Matija. Radi sam dobar posao. Gale Obradović isto, gazda kluba, ja sam s njima jako dobar, jako dobar i sad... Čuka je, uvijek će biti u mom srcu, ja Čuke želim se najbolje, naravno vidio sam malo teže, sad to ide u Evropi, malo teže u prvenstvu, ali dobro. Izaći Čuke iz ove krize, ima dobar tim, Matija uvijek to napravi dobar tim i Gale to i Matija zajedno, oni kao tandem su pravi i ja ih želim sve najbolje, ono što želim sebi, želim Matiji, Gale tu, Čukaričkom, ja taj klub stvarno volim, ostavim u srcu i sve ono, sve najnije. Stiče sutisak da ste i vi i Matijašević bili dobar tandem, generalno. Jesmo, ja i Matija. Jesi, igrali smo zdaj zajedno, uvijek smo bili dobar tandem. Pa ja sam uvijek imao dobar odnos sa većinom sportskih direktora. Mislim, možda imao samo s jednim, kako se zove, ali da kažem, sa većinom sam imao koji mene razume, ja njega, nemaš da se ja tebi posao, nemoj ti, moj, uvažavam ga, dajem mu na važnost svakom direktoru. I sa mnom, na primjer, Slavko Živo iz Kragovica, Jovanović, Matija, to su sve direktori koji su mene razumili, ja razumio njih, ja kažem, ljudi, vi vaš posao, ja svoj, ja sam vama, nema što vi mene, napravimo tim, i onda si direktor, idi, jedi jagode, pišam, pa i uživaj u svom poslu, idi se u lože, ja ću ovde da jebe majku i da ginem, ako ne valja, smeni me, ako imam rezultate, pusti me da radim i to je to.